Zdrav život. Jo, molim te, pogledaj mi pumpu za vodu. Važi, Dušan, samo mora da staviš kola za salate, znaš. Ajde, zdravo. Nego, ko će da te odbaci, jeli? Aha, evo, kako se zove, Mufta. Ima novog Volvoa. Važi? Ma kakav bre Pufta, ti i ja sad idemo tamo. Gde? Tamo. A ja. Moram se urediti malo, ne mogu ovako. Molim te, nemoj, inače nema vica. Jo, izvini moment. Možete vi da vozite? Dobar dan. A i vi kod život. Ne znam da li će da me primi, nisam zakazao kod čoveka. Ma kako da neće da vas primi, pa to je generalno u pitanju, to je ozbiljan posao, to ne za svako da radi čovječ.